Story time u psihopati koji me čekao svako večer u 11 sati ispred zgrade, jer zna da se tada vraćam iz grada i pokušavao je da mi uđe u terasu. Dakle, radi se o jednom liku za kog sam se zapravo raspitala, koji ima sve desetke na fakultetu i koji je jedan od onih psihopametnjakovića koji bukvalno stajao svako večer i čekao me ispred zgrade. Ja jednom večer kad sam došla, bukvalno nije mi dao da uđem u zgradu, krenuo je da govori: "Ana, ja sam tvoj najveći fan. Želim da snimamo video zajedno. Želim da budemo drugari." Ali znate kako to jezivo zvuči, jer on nije neko malo dete, nego je stariji. Prošlo leto kada sam ostala sama 20 dana kući jer su moji otišli na more, ja sam morala da stalno imam nekoga sa sobom kod kuće jer je on čovek pokušao da mi uđe kroz terasu. Ja sam se usrala, Komšije su mi rekli da su ga viđali par puta i noću da pokušao da uđe, dok ja nisam to ni znala i hteli su da pozovu policiju, inače part tu uskoro pošto ne može da stane.